Pija velelepnog imanja u Šimunovcima se juče otvorila kako bi Anita otišla na suđenje. Pošto se Stanojlovićeva vratila sa suđenja, našla se sa ostalim ukućenim ispred crnog stola. Snimak koji je nastao nakon njenog povratka zapalio je društvene mreže. Anita je bila na suđenju. Saznala da je dete govori da mu je mama bila do skoro, ali je zato o frizeru i kosi pola sata pričala, stoji u objavi. Anita Kita je zlo veliko. Nju ne interesuje dete, već muški udovi i gde može da se uglavi posle elite. Most joj solucija da radi. Normalno, dete ne provodi vreme sa detetom. Tuga. Anita je veoma mlada rodila. Dete je rodilo dete, plus je odrasla u disfunkcionalnoj porodici. Ona će tek za 10 godina doći sebi i to samo ako ne skrene negde. Ona je sada u magli, promaja u glavi. Ja nju gledam kao da ima 15 godina, jer ona je negde tu stala u glavi. I šta je ovde smešno? Pa ovo je za plakanje. I onda ova dva gmaza ustanu da osuđuju nečije roditeljstvo. Ova se baš ispričala sa mamom. Zar je dozvoljena komunikacija kada se izađe van? Kako kome izgleda? Ova sada dobila uputstva i tako stalno, kao neka suđenja, a jedva čekaju uputstva. Nizali su se komentari.